Dobar dan i ove nedelje. Gledate tri tačke na N1. Danas nas je opet iznenadio sneg. Srećom, nije neki strašan, ali nije nam baš nešto ni bio neophodan. Sinoć smo veče proveli većina nas pred malim ekranima. Gledali smo takmičenje za pesmu, za izbor za pesmu Eurovizije. Čestitam stvarno svim kolegama koji su napravili fantastičan svetski šou i svim izvođačima koji su bili odlični i naravno naročito Konstrakti koja je uspela da prodrma i žiri, a i publiku. Takve stvari su dobre kad se dešavaju, kad izlazimo iz neke zone komfora, kad se oslobodimo konvencionalnosti. Takve stvari guraju svet napred i baš su nam neophodne. Počinju tri tačke, imam divne goste danas. Kad mlad modni dizajner odluči da spakuje kofere i ode u Pariz, to zvuči kao san. Umetnici žele da žive u Parizu. Pariz je mesto večitih inspiracija. Pariz je jedan svetski centar u kojem se sve dešava i u kojem su svi. Upravo zbog toga jeste tako inspirativno, ali s druge strane treba u svemu tome naći svoje mesto. Jako mi je drago što je moja gošća danas jedna modna dizajnerka koja jeste napravila svoju divnu parisku priču koja traje već evo tri decenije. Trenutno je u Beogradu i drago mi je što imam priliku da se vidim s njom. Tanja Nikolić-Čičanović, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Drago mi je da ste moja gošća. Nekako sve ove decenije unazad ste provejavali našom modnom scenom kroz fashion weekove najčešće. Je li tako? Da, pokušavala sam da budem prisutna, mada ne živim već 35 godina ovde, jer sam ipak završila ovde i akademiju, klas Anđelke Sljepčević. Kada je sve to modna scena počela da živi u Beogradu, počinjali smo u isto vreme Dragan Ognjenović, Verica Rakočević, JSP, Klik i Nenad iz Klika koji se trudio da podigne ovaj ceo taj nivo na modne revije koje su regularne, koje se pojavljuju regularno. I učestvovala sam u tim početcima malo više i češće, jer sam tada nešto i malo više između Beograda i Londona u početku živela, ali kad sam se preselila posle u Pariz, onda sam malo manje bila prisutna i samo na poziv Nenada iz Klika sam gostovala na mnogim revijama. Da, čim ste ostali u Parizu, znači da ste našli svoj put, svoju zvezdu vodilju i napravili svoju karijeru i pričat ćemo o tome, imamo Boga mi o čemu da pričamo. Ali samo da se vratim na onaj početak što sam rekla, jer to je ono što bi svakoga verovatno interesovalo. Hrabrost je potrebna da se ode u Pariz koji je centar svetske mode. I kako se nađe svoje mesto pod suncem? Moje mesto pod suncem je bilo tamo gde je moje srce. A moje srce je bilo uz čoveka koji je tad bio u Parizu. Tako da to nije bilo teško izabrati. Pariz nije bila moja destinacija u početku. U stvari, ja sam išla za onim gde ti je srce tu ostani. Tako da je to bilo slučajno baš u Parizu. Ali Pariz je meka mode, kao što znamo, i s obzirom da sam bila završena akademije, nisam mislila da je bitno da prođem kroz neke škole dodatno u samom Parizu. Tako da je sam put bio malo trnovit u početku, jer u stvari kad padnete kao s Marsa i nemate oko sebe nikoga iz tog sveta, nije bilo u početcima samim lako. Mada, malo po malo, i tamo sam radila revije, pa je bila jedna revija koja se zvala Emotion Untucked. Posle mnogo godina, posle te revije, sam uradila i parfem, jedan jedini Emotion Untucked, koji se isto tako zvao, a to znači da su emocije koje su netaknute i koje treba da ostanu. A to je ta emocija ljubavi prema modi i kreiranju koju ja i dalje imam i ceo svoj život gajem. Tako da je bila izložba, sad posle te modne revije, bila je izložba u našem kulturnom centru sa fotografijama Nebojše Babića koji je tato radio. I to je ta neka prva revija koja se desila u Parizu moja. Posle koje sam ja 2000. imala isto tako jednu reviju koja je bila u 8. arondismanu isto tako predstavljena. I to je bilo te godine kad sam dobila i dete.
Znači, ja sam bila ono sa stomakom na samoj, na kraju revije. I tada su me u stvari primetili u Brand New Faces u Njorku i pozvali me na Brand New Faces da učestvujem sa svojom kolekcijom tada tašni i rukavica. I zahvaljujući svemu tome sam dobila neke lepe članke i bila sam i u žurnalu nekom njurškom sa tom torbom, koja je moja legendarna torba, jer sam smislila torbu na rese kad se na rese nisu nosile. To je bilo 2000-te. A od tada do sada isti taj model radim u svakoj od svojih kolekcija, samo menjam boju, materijal. Mislim, to je neka prateća torba koja me prati od 2000-te, evo već koliko godina, i nikako da izađe iz mode. Da, mnogo inspiracije imate i mnogim se modnim detaljima bavite, a videla sam u vašem portfoliju i neke VIP osobe tipa Victoria Abril, koja je na Kanskom festivalu nosila vaš model. Koliko je to važno? Pa znate šta, danas je to važno, ali ja to ne uzimam kao reklamnu kampanju, ne koristim zvezde koje me nose. Victoria Abril nije jedina zvezda koja nosi moje modele, ali ja smatram da je to onako prilično nedopustivo da ja pričam o tome ko moju torbu nosi, koja je pritom unikat. Znači, ja tu torbu nikom drugom neću napraviti zato što Victoria nosi. Može da bude slična, mislim, u drugoj boji, ali moj princip je unikat. Znači, tu vrstu reklame ja ne koristim. Ali Victoriju nisam mogla da ne spomenem, jer je žena koja je to, znači, to je torba najslikanija na svetu, moja torba, s obzirom da su nju slikali fotografi iz celog sveta, penjući se preko tih stepenica. I bilo je šarmantno, cela ta priča s Victorijom je meni bila jako šarmantna, jer ja sam nju srela ovde na festivalu filma, kad je ona otvarala fest. Te godine sam sasvim slučajno, tražeći autogram za moju prijateljicu koja se ne usuđuje da traži autogram poznatih ličnosti, prišla Victoriji i pomislila kako je to glupost da ti tražiš samo autogram. Znači, moraš nešto da kažeš. I onda sam joj se predstavila i onako na brzinu rekla, pa imam i poklon za vas, ne znam kako da vam uručim. I tad, ne znajući šta ću ni da joj dam u toj sekundi. Sljedeća scena je da ja odnosim tu jednu torbu misleći na nju, a torba je u stvari kao mini lepeza, pošto ona iz španskog rekla. Onda sam mislila da bi mogla da joj se dopadne mini tašna za izlazak. Ja u tu tašnu stavim moju vizitkartu i na to žena ništa ne odgovori. Znači, ona je primila tu torbu, neko je predao. I ona se meni više nije javila. Znači, ja nikom nisam posle ni rekla da sam ja ženi ipak neki poklon dala. I rekla sam, Bože, sačuvaj, kakve su ove današnje zvezde, neće ni da ti se zahvale, neće ništa ni da kažu, da li im se sviđa, da li im se ne sviđa. Pa rekao, možda joj se nije svidela torba, nema veze. I ja odem, mislim, bila sam već i u Parizu, i nešto svoje radim i dobijem poziv od drugarice iz Pariza i kaže, i pošalje mi fotografiju sa Kana. I kaže, ma je li ovo tvoja torba? Znam da si imala te modele. Ja kažem, ne mogu da verujem. Znači, to je bilo za godinu dana otprilike posle. Znači, ona je za tu moju torbu napravila i specijalni outfit da sve se uklopi kao japanizam. Ona je u stvari uradila tu kao japansku neku haljinu, ali s afričkim motivima, i da to sve uklopi u tu tašnu. Znači, ona nije mogla bolje da me počasti kao kreatora nego što je uradila. Ja sam na to otpisala njoj samo hvala, divno ste izgledali na crvenom tepihu, a ona kaže, iznenađenje je uspelo. Govori mi. I to je bilo meni savršeni poklon jedne zvezde meni. Kao kreator. Slatka priča, stvarno. Vi ste imali priliku i da imate bukvalno svoju radnju, što je u Parizu stvarno velika stvar. Treba to osvojiti i zaslužiti. Da, san svakog kreatora je imanje sobstvene radnje pod sobstvenim imenom. Znači da je to na nekom mestu koje vas zaslužuje i da radnja izgleda onako kako vi želite i da su vaše stvari onako kako želite prezentovane. Znači, to mi je bio, mislim, moj kreatorski san ceo život.
Ja sam to otvorila vrlo hrabro. Znači, prvi komšija mi je bio Hermes, Gucci, Prada, najveći velikani mode. I usudila sam se. Znači, to je, moj ego je bio, ja mislim, da se napunio za sledećih 10 godina. Ulaskom divnih ljudi, pošto divne radnje privlače divne ljude, to svi znamo. Znači, to nije bilo nikakvog promašaja, osim same situacije u kojoj se mi danas nalazimo i korone koja je zbrisala turističku meku, je zbrisala na jedan pusti grad. I, nažalost, radnju sam zatvorila, ali mislim da sam ispunila svoj san i da idemo dalje. Sad imam druge neke snove još koje želim da se ispunim, tako da mislim da ću se zadovoljiti sa gostovanjima po hotelima, kao što sam već radila sa Hotel Crillon, koji je hotel na Concordu, koji me drža u svojoj radnji, koja je mala i drži tako unikatne stvari. I mislim da mi je cilj u budućnosti da moje unikatne stvari malo budu na široj platformi, ali na tako malim i ekskluzivnim radnjicama i mestima. A gde možemo u Beogradu da nađemo? Pa Beograd je bio nem dugo godina, nije me niko zvao. Mislim, ja sam uvek otvorena bila za bilo kakvu saradnju, a kolege koje drže svoje radnje su mi uvek govorile nemoj da otvoreš svoju radnju ako ne živiš u Beogradu. Jer tu ima dosta nekih, mislim, problematike koja se rešava. Ti moraš da si tu, da to sve rešavaš up-tap i da to može da funkcioniš. I to je mene u stvari isprečilo da ja nikad, na kraju sam to nekako kao ideju u svojoj glavi zanemarila, imanje radnje. I onda je u jednom momentu sam samo prvi put, znači u životu je neko poželeo da ima korner sa mnom, to je sa mojim stvarima, i predložio mi, ja sam samo pitala u kojoj ste ulici. Kaže, u Kralja Petra. Ja kažem, može. To je blizu moje mame. Ali Kralja Petra je zaista postala jedna preslatka ulica, dizajnerska. Ima puno lepih radnji i pomislila sam, to nije loše mesto. A vlasnica je Gordana Gurubešić, koja me je, u stvari Goga, koja me je tako srdačno pozvala i rekla, ja u stvari imam jedan u glavi jedan koncept koji bi držao s jedne strane par kreatora koji su odavde, a možda žive i u inostranstvu, a sa druge strane je to nešto što je kao neki etno koji je modernizovan za strance, da bude zanimljivo, da mogu da nađu neke interesantne stvari i domaće kreatore. Tako da je to mene privuklo kao ideja. I nisam pogrešila. Eto, moj mali korner je u Kralja Petra 45, pa za sve koje zanima mogu da pronađu. Da, veliko je sad već iskustvo imate i ne samo modno, nego prosto osjećate sigurno puls tog biznisa modnog u Parizu i u svetu. Ono što ja vidim je da je sve otišlo nebu pod oblake, da su cene strašne, da je luksuzna roba skuplje nego ikada. Kakva je perspektiva modnog biznisa sad u sklopu svih ovih nesrećnih okolnosti? Ja sad mogu samo da pričam u moje ime. Ja sam od uvek htela da radim jako male kolekcije, ne veliku produkciju i nešto što je mali raritet. Znači, ja spadam negde između. Ja sam vam negde, nisam ni visoka moda, a za visoku modu verovatno, možda neki mnogi ne znaju šta je visoka moda po referenci. To znači da imate najmanje 20 ljudi koji rade za vas, da 2 puta godišnje radite revije i da je ono što vi pravite na svakom komadu odeće rađeno bar od 5 dana do mesec dana posla na svakom komadu pojedinačno. Znači, to ne znam da li mi imamo u Beogradu. Morat ću malo još da pogledam ko je sve u Beogradu sad kao nov kreator. Nisam baš u toku koga sve imamo sad. Ali i onda ima pret-a-porter, koji je neka moda koja je nosiva, koja je brzo napravljena, koja se brzo pravi. Znači, 20 sakoa mogu da budu gotovi za jedan dan u nekim
istih i tako, mislim, ne 20, nego hiljade i hiljade sakoa istih se prave kao na nekoj traci. I to je taj pret-a-porter, to imamo Zaru Mango i tu je suprodukcija, toga ima na tone tih stvari. Znači, tu hiljade i hiljade stvari su iste. A ja radim nešto, sam se opredelila baš zbog te superprodukcije koju želim da izbegnem. Prvo, ne želim i taj biznis da prevlada u mom životu, nego želim jedan lep život, da imam i porodični deo života i da imam vremena za svoju decu i svog muža. A s druge strane, volim da se bavim kreativnim, da mi nije dosadno. Znači, ja radim te unikate i to je onda taj model na kome se nekad radi od 3 do 5 do 7 dana na jednom modelu. I to negde spada, znači, na polu visoku modu, na primer. Jer se ne rade velike serije, radi se po jedan i radi se na kroju, elaboriran je kroj, na padu tkanine, ne štedi se na materijalu, radi se na fenomenalnim materijalima koji su uvek svila, pamuk, lan, koji su prijatni za nošenje. Ja posebno vodim računa o bojama tkanina koje koristim jer želim da budu u sluhu sa ženskom puti, bojom puti, da se vidi žena koja to nosi, a ne toliko model. I krojevi su mi, mislim, mogu da se svrstam u one kao elegantne, pod navodnicima. Meni je drago što možemo i u Beogradu konačno vaše modele da vidimo i da kupimo. I nadam se da će, evo, nekako, ne znam kada više proći ova kriza, nadovezuju se jedna na drugu. Ovo što ste rekli malo pre, privatno, dok smo pričale, pre nego što su se uključile kamere, eto šta se sve dešava, mi pričamo o lepim stvarima. Ali da, život ide dalje i mora da ide dalje. Moramo nekako da se izvučemo iz svega ovoga. Tim lepim delovanjem da probudimo te neke lepe sile, da se probude, da nas obgrle i da izađemo iz svih tih teških situacija kao što su rat, kao što su izbjeglištvo, kao što su nemanje. Mislim, ima puno nepravdi u svetu, puno laži, nepravdi koje gledamo i strahota. Tako da nama kreativcima stvarno moramo se obučemo u neki oblak mašte i da prosto se ovako zaokružimo s tim balonom, da ništa drugo ne gledamo da bi stvarali lepe stvari. Sve teže i teže. Ali može se. Mnogo vam hvala što ste bili moja gošća danas. Stvarno bi bilo jako drago da vas vidim posle toliko vremena. I pozdravite nam Pariz i želim vam sve najbolje da se prosto stvari vrate u normalu i da nastavite da pravite sve ovo lepo što pravite. Hvala i vama na lepom razgovoru. Hvala. Tanja Nikolić-Čičanović, modna dizajnerka, bila je danas moja draga gošća. Drago mi je što danas imam priliku da popričam s jednim umetnikom koji se bavi nekim meni strašno interesantnim stvarima o kojima ne znam dovoljno i imala sam baš veliku želju da nam o tome priča. Upoznala sam ga relativno skoro kroz stvari kojima se bavi sada, mada se kao vajar godinama unazad bavio osim vajanjem i raznim drugim vrstama vizuelnih umetnosti, ali imat ćemo foru o tome danas da pričamo. Boris Šribar, zdravo, dobrodošao. Zdravo, Ivana. Hvala. Rekao si mi, kad sam te pozvala da mi budeš gost u emisiji, da ti već 15 godina ne gledaš televiziju. Ti mi je meni draže što si pristao da dođeš. Da, 15 ili više, ne znam, ne vodim evidenciju. Da. Jel ti život lepši? Pa da, svakako je lepše. Mislim da je nekako suvišna stvar u životu koja poprilično odvlači pažnje i to zato što prosto ljudi, mislim da ne konzumiraju na pravi način, nego nekako uzeo prioritet u kući kao jedan član porodice. Tako da je to normalno kad uđete u kući, imate TV koji je uvek upaljen i uzima svoju pažnju. Da. To jeste tačno, ali treba se i informisati, jel? Pa dobro, okej, da. Mislim, sad možda je malo nekako nezgodno pričati nešto protiv TV-a, a ja sam sad ovde na televiziji, da. Ali, mislim, postoje razni izvori informacija. Svakako je i previše informacija u današnje vreme. Tako da se to treba malo birati, odakle dolaze informacije. Na TV-u ne biramo toliko, nego nas samo zapravo zasipaju informacijama. Mislim, to su tako neki razlozi za koje sam ja
A to je opet spontano došlo da sam želeo da se izolujem taj svet, da izolujem iz mog života u stvari. Da, i onda se otvori mnogo više vremena, verovatno se probude i neka druga čula i neka druga zapažanja, uzmu prioritet. A naročito je to važno kad je čovek umetnik. Sad ti si vajar po obrazovanju, ali si se, da se vratimo na početak tvog umetničkog delovanja, dosta bavio baš vizuelnim medijima raznim. Da. Koliko su mediji bitni za umetnika? Da li, na primjer, misliš da treba da budu zastupljeni umetnici u medijima ili kao neko ko ne voli eto, baš mnogo televiziju, misliš da to nije bitno? Pa, okej, ne postoji neko baš određeno pravilo, ali mislim, ako ste umetnik, vizualni umetnik, izlažete, vi ste, da kažem, nekako na neki način neko javno lice. U tom smislu, televizija kao neki javni mediji, logično je da ste vi onda u tom nekom odnosu sa tim, sa tim medijom. Tako da, da, mislim, to je u to vreme dok sam se bavio vizualnim stvaralaštvom i izlagao i tako i pojavljivao sam se više na televiziji. To je bio, da kažemo, deo posla. Da, nekako, evo sad, mislim, kad si me zvala, bio mi onako izazov. Ja sam ti rekao, izvini, ja se sećam tebe sa televizije. Bio sam nešto mlad, uopšte ne znam sad ni gde si, na kojoj televiziji, ni zapravo čime se trenutno baviš. Tako da, da. Ali baš mi je drago da si došao. Gledala sam tvoje te neke radove od ranije. Umetnik stvarno mora da bude hrabar. Radio si neke stvari koje jesu, mislim, specifično je za život umetnika, ali to stalno potreba za pomeranjem granica u suštini jeste ono što vodi umetnika, je li tako? Pa jeste, da. To je, ja nekako mislim da umetnost, da kažem, nastaje iz stomaka, iz te neke potrebe. Ima film dokumentarni, jednom sam prilikom gledao od Herzoga, Cave of Forgotten Dreams, o jednoj pećini koju su u Francuskoj našli. Otvorena, urušila se nešto pa se napravio otvor, ulaz u tu pećinu, nisu ni znali da tu pećina postoji, otkrili su crteže koji su jako stari, ali su bili konzervirani i kao da su juče napravili. I on je ušao, jedino su njemu dozvolili i snimio je taj crteže. I ja kad sam gledao taj dokumentarac, mene je to toliko ganulo zato što ti ljudi u pećinama su pravili umetnost. Oni su radili isto što mi danas radimo. I jako me to ganulo da je zapravo to bila umetnost. To je nešto što su radili na zidovima iz potrebe, iz stomaka, da nešto izraze, da iskažu. To isto rade umetnici i danas. Nikakve nema razlike. I to je prosto u ljudima naša potreba da se kreativno izrazimo, da na taj način kažemo nešto što ima da kažemo. Pa da li je to neki bunt, neki određen koncept, bilo kakav izražaj u stvari. Da, a onda si ušao u novu neku svoju umetničku fazu. Šta Indija predstavlja za tebe u životu? To je ono o čemu sam najviše želela danas da pričamo. Vidim da ti je strašno velika inspiracija, da si joj jako okrenut. I šta si otkrio tamo? Da, pa ja sam tamo otputovao, imao sam 20 ili 21 godinu. To je nešto previše od 20 godina. Sam otputao tamo prvi put. Sam bio onako izgubljen, prošao sito i rešeto tamo. I to je bio neki preokret u mom životu i umetničkom stvaralaštvu. I generalno mene kao osobe i u tom momentu odrastanja u 20. godinu kad nekako spoznaješ sebe i pronalaziš ko si, gde si, šta si i to. I tako sam se, da kažem, zaljubio u tu zemlju, u njihovu kulturu i već 20 godina idem tamo i tamo se nekako osjećam najviše ja, u suštini. Ljudi me pitaju često, pa šta sad tamo, što toliko voliš? Ne znam, zar nije tamo prljavo ili ne znam, ili ovako ili onako. Ja kažem, ja na primjer tamo uđem u voz i pogledam oko sebe i vidim 20 nasmejanih ljudi. To je jako retko i toliko bogatstvo zapravo. I šta iz toga može da se uči? U stvari, Indija je meni jedan, da kažem, kao igralište gde učimo život, učimo stvarima. Isto me ljudi pitaju da li idemo u neki ašram tamo, te kao da kažemo manastire, kad bi preveli u našem jeziku.
ja tamo najviše vremena provodim na ulici. Nekad provedem po 10-15 sati samo sedeći u jednom mjestu na ulici posmatrajući život. I sve to što se može naučiti iz posmatranja, a tamo se sve dešava na ulici i poprilično ta neverbalna komunikacija koja je tamo zastupljena, nekako energetski se stvari dešavaju, ne mora da se priča o stvarima. Zato se ljudi pitaju kako tamo saobraćaj funkcioniše. Prosto svako zna šta radi i nekako ljudi se podrazumevaju se mnoge stvari. I onda posmatrajući to zapravo učite poprilično životu, odnosima između ljudi i tako i mnogim, mnogim drugim stvarima i nekim višim stvarima. Da. Ja, šta oni imaju, a mi nemamo? Šta si otkrio? Pa, ajde, to je, mislim, jako stara kultura, civilizacija. Mislim, njihove neke najstarije knjige pisane su, pretpostavljali si možda i 9000 godina. Mislim, mi ne znamo šta se dešavalo na ovom području to pre, ne znam, 2-3000 godina. Tako da je to jako, jako stara kultura. Spiritualnost koja je utkana u svaki kamen, u svaki segment društva, nevezana za religiju. Znači, religija je jedno, spiritualnost je drugo. I, i čitava ta joginska praksa zapravo koja se bavi spiritualnosti čovjeka, znači okretanje ka sebi, istraživanje sopstvenog bića, ispoznaje okoline kroz istraživanje sopstvenog bića, je, kažem, utkana u svaki segment. Najobičniji čovjek zapravo se bavi tim i živi. To može biti neko ko na pijaci prodaje kokos ili nije bitno da kažem materijalni status ili bilo kakav status društveni. Tako da je to ono što mene tamo zadivljuje i ta posvećenost ljudi u tom, da kažem, spiritualnom životu i ispunjenje tamo tome, bez obzira na materijalne na materijalnu situaciju. Da, to su sad tvoja lična zapažanja, onako kao tako jednog je, običnog čovjeka. Ja sad čovjeka. Govorim uopšte, naravno, na pojedinačnom nivou postoje ovakvi ili onakvi slučaje. Da, ali kažem, to su tvoja lična, onako emotivna zapažanja, a tvoja zapažanja kao umetnika, zapravo inspiracije koje su od te strane došle zadnjih godina, su nešto što je za nas vrlo interesantno. Ti praviš muzički instrument koji sviraš, pan. Da. Kako si naučio to da praviš? Jedno je, mislim, imati vajarstvo u rukama, jel, ali to je ipak instrument, to svira. Pa to je kao neko, to je biti kao da kažem, ajde, dobar vajar, ako mogu da kažem za sebe tako. Je zapravo isto ne samo biti kreativan u vizualnom smislu i to, nego biti, da kažem, dobar zanatlija, dobro znati sa materijalima, imati vešte ruke. I to je u isto vrijeme i neko prokletstvo, zato što nekad je okej samo otići kupiti nešto, ne moraš sve da napraviš. I sad u mom slučaju je tako, ja sam kao nekako neko dete, kad vidim nešto što me zainteresuje, ja pomislim prvo kako je ovo napravljeno, kako bih ja to mogao da napravim. I krenem da razmišljam, to za mene to kao neka igrica. Tako je došlo do tog instrumenta, prvi put kad sam vidio taj instrument, meni je interesovalo kako se pravi taj instrument. I pre nego što sam uopšte krenuo da sviram taj instrument, ja sam krenuo da ga pravim. I tako prosto istraživajući, igrajući se sa tim, tako sam došao do toga da sam napravio taj instrument. Još uvek radim, sad trenutno radim u nekom novom prototipu koji treba bude veći, bolji, da bolje zvuči taj instrument. I to mi isto su neki izazovi. Opet dosta to vremena traži i da kažem, na previše strana sam, previše različitih stvari radim. Upravo zbog to je moja želja da se stalno igram i tako neke nove stvari otkrivam i istražujem, da. Da, ti sviraš i pevaš to što izvodiš, zapravo to su neke improvizacije. Tako je, tako ja nisam muzičar u suštini, to radim mislim, učim se, ja toliko sam isto željan učenja novih instrumenta, da tako stalno ubacujem neke nove instrumente. I to je isto zanimljivo kako učim jedan instrument, pa kad se vratim na ovaj prethodni, zapravo i prethodni bolje sviram, oni tako jedan drugog u stvari guraju. I tako se nekako poboljšava to učenje.
I imam neke prijatelje sa kojima isto tako sviram. Ja čak nemam neku sad nameru da ja budem muzičar ili da se uopšte sad negde izvodim ili da imam neke nastupe, uopšte to me ne zanima. Mene samo zanima da se izražavam kroz muziku, jako me to ispunjava. I pogotovo to sada da pravim instrument i da pravim nešto što... I uopšte taj feedback koji dobijam od ljudi koji kupe moj instrument i kako sad oni to osjećaju se ispunjeno sa tim, kući sede, sviraju. Zapravo, ti hand panovi su jedna vrsta instrumenta koji su jako intuitivni za sviranje, jako zgodni za sviranje za ljudi koji nisu muzičari, za početnike, zato što su to skale koje tonovi su u sinhronicitetu jedan sa drugim, u harmoniji, tako da u suštini što se više opustite i ubacite u neki flow, to bolje zvuči. Vremenom vi sklopite tu neke paterne, mislim, bukvalno kao neka igrica da igrate, a zapravo je instrument. Da, jako lepo zvuči i nekako umirujuće. Stvarno je milo zvučno. Na YouTube-u možete naći dosta klipova Borisovih i njegovih kolega na tu temu, pa eto, preporučujem da pogledate. A osim toga, praviš i zaista mnogo lep nakit. Pretpostavljam isto inspirisan nekako Indijom. Vidim da ti je zmija nekako vrlo interesantna, inkorporiraš je u neke od tih svojih komada. Da. Zašto zmija? Pa, okej, ja sam nekako kao, još kao dete imao neki odnos sa zmijama, uvek sam tako, dosta sam vremena provodio u prirodi i sad isto trudim se da što više vremena provodim u prirodi. I između ostalog, zato mi se nekako i brend zove Pan, kao neki bog koji je zaštitnik prirode i to. I tako da sam sa zmijama imao neki eto tako odnos koji se desi, pa to čak i u Indiji kad sam išao sad tamo hvatao, ne znam, kobre, pa se on isto čude sad kako je jedan tu tako je belac, tako opušten sa tim. Ali eto, nikad nisam imao neki strah i da kažem neki dobar odnos, generalno kao sa svim životinjama što možete da imate odnos, oni osjete vašu vibraciju i tako se i oni ponašaju u skladu kako se vi osjećate prema njima. E sad, zmija je kroz mnoge civilizacije širom sveta bila simbol i simbol koji ima razna značenja. Najčešće zapravo kad je korišćen je u pozitivnom smislu. Pa ajde kažemo i od Biblije, sad možemo da diskutujem da to pozitivno, negativno, ali u raznim kulturama, u Indiji pogotovo, i to je simbol novog života, rađanja, u medicini se koristi kao simbol zdravlja, lek zmije se koristi, otrov zmije kao i lek, tako da u raznim kulturama je zmija jako moćan simbol. U šamanizmu kao simbol majke planete i jako zanimljiva zapravo, jako zanimljiv simbol. Mislim, mogu bi o tome baš dosta da pričam o samoj zmiji kao simbol. Sad, zato sam nekako to je ubacio u svoj nakit. Nakit koji radim je, da, inspirisan je nekako Indijom. Tamo sam i naučio to isto iz neke znatiželje. Bukvalno sam nešto, mi je sad taj juvelir tamo radio, ja sam gledao kako on radi. Pitam ga kao, jel možeš ti to mene da naučiš? On kaže, sedi, radi. Sljedeći trenutka ja sedim tu na ulici, radim, napravio sam isti prsten kao i on. Tako da sam jako brzo u stvari naučio, jel, eto, kažem, vešte ruke i jako brzo se prilagodim nečemu i shvatim kako se nešto radi. I tako je to krenulo sa nakitom, kao da kažem, iz nekog hobija i onda se tako, eto, da kažem, sve nešto ozbiljnije i da. Da, lepo je tako kad dozvoli čovek sebi da ga radoznalost vodi kroz život i onda tako uči razne stvari i stvarno kad kažeš to iz stomaka, što si rekao malo pre, to mora da bude uspešno, to mora da naiđe na dobar neki odgovor. Samo još jednu stvar želim da te pitam, verovatno i ta Indija i to što si izbacio televizor iz kuće, sve je presudno uticalo na to da ti deluješ kao jedan onako mlad čovek koji je našao svoj mir. Ovo su vremena u kojima je ljudima jako teško da nađu svoj mir. Kako to može da se uradi? A da se ne ide u Indiju, pošto baš nije usput. Pa da, nije usput, da. Pa mir se nalazi u svakom trenutku. Mir se ne nalazi u našim projekcijama,
u budućnosti, šta želimo, šta možemo, šta treba da uradimo, nego onom što se dešava sada. I tu se nalazi mir, fokus na ono što se dešava sada. I to je nešto na što bi svi ljudi trebali da se koncentrišu, bez obzira šta radimo u životu. Da li čistimo cipele ili pišemo doktorski rad, taj moment treba da radimo tad kad ga radimo i tu treba da nam bude glava i tad je mir u suštini. Ja sam sad u fokusu na razgovor sa tobom, ne razmišljam o ničemu drugom, zato možda deluje mirno. I u suštini to je to, samo biti u ovom trenutku. Da. Da. Mnogo ti hvala što si bio moj gost danas. Bilo mi je drago da ispričamo tu neku priču, jer zaista ima toliko zanimljivih nekih ljudi koji nisu večito pred kamerama, o kojima ne znamo dovoljno. Da. Ja sam tebe našla na Instagramu. Da. Tako da i taj Instagram zaista može da bude izvor mnogih interesantnih stvari, videti mnogo ideja, mnogo kreativnih ljudi. Kako se zove tvoj profil? Pan, je li tako? Pan, da. Pan jewelry i pan hand pan kao da. Instrument. Da. Da, ja bih voljela da uzmete da pogledate. Jako su neke interesantne stvari. Neki novi vidici će se nekome sigurno otvoriti. Mnogo ti hvala što si bio moj gost. Hvala tebi, Ivan. Boris Šribar, Vajar, danas je govorio za Tri tačke. Za nekoliko dana na sajmu obrazovanja biće proglašena najbolja nastavnica, profesorka po izboru svojih đaka. To je, pretpostavljam, nešto što je srcu vrlo drago onome ko dobije, jer priznanje onih kojima predajete sigurno mnogo, mnogo znači, nadam se, svim profesorima. Tatjana Vilček, moja gošća danas, dobar dan i čestitam. Dobar dan, hvala najlepše. Nagrada još nije uručena, ali znamo da ste to vi. I kakvo je to osjećanje kad znate da su vas đaci izabrali? Prvo da vam kažem, zvuči neverovatno i ja još uvijek smatram to neverovatnim. Odličan je osjećaj. To je jedna velika potvrda za mene i da to što radim u stvari je dobra stvar i da ostavlja jako, jako utisak na njih. Da, ono što će neko sad, na primjer neki đak koji nas gleda, prvo pomisliti je da je to bazirano na tome što ste možda topli, što imate drugarski odnos sa đacima, ali koliko sam shvatila, vi jeste na neki način i strogi. Smatram da je stvar u balansu možda. Mm. I nekad se mi zaboravimo možda kao u profesuri, povuče nas možda taj materijal, pa zaboravimo neke prave vrednosti. Treba poći od toga da su to deca i da njima treba i smernicu dati. Možda to ponekad se zove strogoćom, a ponekad im treba dozvoliti da budu deca. I mislim da je stvar u tom balansu. Napraviti dobru atmosferu u učionici, napraviti interesantnu atmosferu, gde oni u biti osjećaju to ne kao obavezu, jer vremena su se promenila i deca su se promenila danas. Prosto oni očekuju više od nas. I kad napravite takvu atmosferu da je to i igra i da je zanimljivo, a da se uči, i ako se poštuju pravila, to je onda prava kombinacija. Gde vi predajete? Ja predajem u internacionalnoj školi, International School. Radimo po Cambridge International programu. Jedna divna platforma za rast i razvoj profesora, bilo kog profesora. Naša deca mahom slušaju program na engleskom jeziku. Za njih je to veoma veliki izazov jer mi nemamo toliko strane dece. Imamo prevashodno decu iz Srbije ili koje su sa srpskim maternjim jezikom. Tako da to je jedan, ajde da kažem, otežavajući faktor za profesore da prilagode i da bude zanimljivo i da im objasne terminologiju. Pogotovo, evo, mogu da kažem ja, moj predmet koji je vrlo atipičan, on je biznis. I onda oni misle da znaju mnogo o tome, a u stvari ne znaju ništa, jer su čuli nešto na televiziji ili tako nešto. Jako je teško, kako da kažem, približiti im taj program. Ali sa druge strane, ta platforma, odnosno institucija u kojoj ja radim, omogućava možda nešto što je njima mnogo srodno, a to je ta tehnologija u nastavi. I mislim da je tu isto ključ jedan te zanimljive učionice, zanimljivog programa,
Skoro me je koleginica baš pitala i kaže, pa dobro, zašto se ti, zašto je tvoj čas, na primjer, zanimljiviji od nekog časa u nekoj drugoj srednjoj školi? I ja kažem, rekao, zato što koristim sve resurse koji su mi dostupni. Rekao, oni se ne odvajaju od mobilnih telefona, mi koristimo mobilne telefone u nastavi. Mi svi bežimo od toga, mislimo nekom diktaturom ili nekim možda pravilima, nametanjem pravila, da ćemo tako postići bolje rezultate. U stvari, kad im približite nešto što je njima blisko, kad im date da koristite ono što oni inače koriste, to u stvari bude pun pogodak. Samo dobra smernica. Da, dobro, to svakako nije igranje na mobilnim telefonima za vreme časa, već korisna upotreba. Kako sve to može pametno da se plasira i da iskoristi. Ali evo, samo činjenica da predajete u internacionalnoj školi, verovatno vam neke stvari čini mnogo lakšim u smislu da ima više razumevanja za tako neke inovativnosti. I da je to ipak drugačije nego u klasičnim državnim gimnazijama. Šta biste vi, na primjer, evo predložili, pošto sa strane možete da gledate naš školski sistem koji je onako u jednom dosta lošem stanju, budimo realni. Šta bi, na primjer, moglo da se uradi da se deca više animiraju? Naročito sad u ovom periodu korone potpuno se sve rasparalo. I niko nije kriv, ali prosto tako je. Kako da vam kažem, evo, neke škole su, nažalost, morale da dočekaju pandemiju da bi upotrebile tehnologiju u nastavi. Simptomatično je da držanje časova preko Vibera, preko WhatsAppa, pored toliko mogućnosti koje danas tehnologija pruža, je po meni poražavajuće, iskreno. Smatram da škole, profesori, prevashodno treba da ulože u sebe. Ja se bavim profesurom 6 godina, to ne znači da je to moje jedino radno iskustvo, ali ono što sam naučila kroz posao i kroz biznis i kroz školu jeste da ako stalno ulažete u sebe, to je sa strane profesora, jel? Ako se profesionalno usavršavate, naravno treba da postoji platforma za to da vam to neko omogući, ali ih i ima. S druge strane, institucije treba malo da razmišljaju o tome kakav program oni zaista nude učenicima. I ja zaista mislim da je to program koji je dosta star i koji se nije prilagođavao. Skandinavske zemlje su prve počele, ajde da kažem, sa uvođenjem tih nekih novih programa u nastavi, približavanjem ne samo tehnologije, nego i drugačijem pristupu. Mi danas imamo mnogo više dece sa specijalnim potrebama. Mi danas imamo mnogo više dece koje imaju problem, recimo, fotografskog pamćenja, vizualnog pamćenja ili možda su auditivni tipovi, prilagoditi nastavu toj deci. Napraviti da ta inkluzija ne bude, kako da kažem, otežavajuća okolnost za profesore, nego da se to prilagodi i deci koja nisu sa nekim specijalnim potrebama. Da se posmatra na učionicu na drugačiji način. Recimo, mogu da iskoristim nešto što je se pokazalo kao izuzetan primjer kod nas u instituciji, jeste to mentorstvo. Odnosno, mi u našoj instituciji imamo i mentorski program sa decom. To znači da, pored razrednog starešinstva, neke te strukture koja je, opet kažem, stara i koja je nekako standardna, vi stojite na raspolaganju deci i upravo možete da prilagodite svoj pristup tom specifičnom detetu. Razgovor sa decom više. Ne samo, da kažem, ispunjavanje nekih formi i možda nekih birokratskih elemenata koji su, ok, naravno, neophodni, ali možda usmeravanje malo više na taj kvalitet nastave same po sebi i razmišljati o tome kako vi decu šaljete u svet. Meni je najljepša potvrda mog rada kad mi se javljaju učenici koji su završili, koji me zovu i kažu mis, pošto oni nas zovu mis, šta da kažem, imam intervju za prvo radno mesto, šta da kažem sad na intervju. To su neke konekcije koje ostaju za ceo život. To su ti neki rezultati koji ne mogu da se mere možda brojkama ili tako nešto. E, o tome treba da razmišljaju po meni. Da. Jako je teško prosvetnim radnicima u našoj zemlji, to je jasno, ali svi mi koji imamo decu znamo po njima tačno da su nepogrešivi u tome
kako će nešto prokomentarisati. Mm-hmm. Ja tačno znam koji su profesori koji umeju da animiraju i koji ne ili se ne trude. Tako da deca su tu nemilosrdna u komentarima, uvek će sve tačno i precizno videti, ali malo truda stvarno može mnogo toga da reši čak i kada se nema para. Jeste, apsolutno. Hiljadu puta i pored tolike tehnologije i pored svega što nam je dostupno kao resursa, ja uđem na čas i imam inspiraciju 5 minuta pre nego što uđem u učionicu jer pogledam kakva je energija u učionici. Sad i kažem, ok, ajde, ići ću, vratit ću se, uzet ću 10 papira, pa ću iseći ta 10 papira, pa ćemo napraviti neku, ne znam, igricu da naučimo nešto o timskom radu. Profesori često, kolege moje, često kažu da je, kako da kažem, onesposobljava ih da budu kreativni sam taj program rada. Nije tačno. Ja se ne slažem sa tim. Jeste da u internacionalnoj školi mi imamo malo veću slobodu na koji način mi predstavljamo taj program, ali mi imamo pravila također po kojima moramo da se vodimo. Vaša učionica je vaša vladavina. Znači, vi ste ti koji koordinirate tom učionicom. Da li ćete vi napraviti da deca sede i da vi diktirate i da bude sve eks katedra ili ćete možda da napravite neku atmosferu da to bude igra, a da se postigne isti rezultat, to je opet na profesoru. Da. Treba biti kreativan, treba osluškivati. Jel? I nekako pokušati biti manje konvencionalan, ali opet to mora isto da dođe, što kažete, od ozgo, da se jednostavno stvari menjaju. Ne mora naglo, ali makar lagano. Decu treba animirati, deca treba da vole to što rade u školi, jel tako? Jest. To sticanje znanja ne treba da bude muka. Ono što sam još htjela da vas pitam i što jeste zabrinjavajuće, a voljela bih da mi kažete da li mislite da to može se popravi, mi na PISA testovima se odavno ne pokazujemo dobro, a bili smo jako, jako dobri. Mm-hmm. Funkcionalno znanje dece nije kako bi trebalo da bude. Mm-hmm. To je posljedica čega? Pa više faktora. Ne mogu samo da kažem da je tu i do škole samo. To je i deca su se promenile izuzetno. Ova korona je uzela svoj danak. Evo, mogu sad da iskoristim to kao primjer ove posljednje 2 godine. Mi sad imamo generaciju dece koja dolazi, koja je online generacija, ja njih tako zovem. Velika nedoslednost možda u i prezentovanju tog znanja i usvajanju znanja. Smatram i da roditelji igraju veliku ulogu u celom tom. Ja također kao roditelj iz te perspektive uvek gledam na ono što pričam. Mislim da to treba da bude timski da se pristupi tome i da se neka promjena mora da se desi i kod kuće i u učionici i u instituciji, da se prilagodi način učenja deci, profilu dece koje mi imamo sada. Oni vi možete, ne znam, pretpostavljam iz ličnog iskustva da zaključite da deca više nisu ni elokventna kao što su nekada bile. Knjige se jako malo upotrebljavaju, vokabular im je jako uzak. Ne kažem ja da se sad očekuje od njih. Ja kažem njima 1000 puta mojim učenicima. Kažem, rekao, baš imate audiobooks, koristite audio knjige, čitajte malo. Moraju neke, što se kaže, one core vrednosti, jel, one srž mora da se promeni da bi rezultati bili bolji. I mi imamo nekako uvek tu, klizimo negde iza drugih zemalja, zato što mislim da je problem u toj nedoslednosti. Da s jedne strane mi vršimo pritisak da deca završavaju, da imaju dobre rezultate, a onda s druge strane imamo odliv mozgova te iste dece koja idu u inostranstvo, pa sa treće strane ne trudimo se ni da ih vratimo jer im ne nudimo možda opcije. Mnogo je široka ta priča, mislim zaista, ali mislim da definitivno bi trebale neke stvari da se promene. Od ozgo, što kažete. Da, moramo da pomognemo deci. Deca to ne mogu da urade sama. Moramo da im malo te putokaze u životu pokažemo i da im utabamo staze. To moramo da radimo mi kao roditelji i to moraju da rade dobri profesori. Svi moramo da se potrudimo zajedno, ali tako? Tako je. Hvala vam mnogo što ste bili moja gošća. Čestitam vam nagradu još jednom. Hvala. Za nekoliko dana, dakle na sajmu obrazovanja, moja gošća, profesorka Tatjana Vilček, biće proglašena za omiljenu, najbolju, je li tako, nastavnicu, profesorku. Đaci su je izabrali i nema većeg komplimenta, zaista. Jeste. Ja samo da evo zaključim, da vam se zahvalim još jednom što ste me primili.
kao gosta. Integral Edu će organizovati sajam 12. marta. Ja ovom prilikom želim da pozovem kolege takođe i učenike, jer će preko 40 obrazovnih institucija biti na sajmu, moći će da urade test profesionalnog usavršavanja i prosto da dođu da se družimo, a možda malo i sa kolegama da razmenimo iskustva, zašto da ne. To bi bilo lepo. Hvala vam puno što ste bili moja gošća. Hvala najlepše. I u izazovnim i teškim vremenima kakva su ova naša i ove sve životne okolnosti planetarno gledano, uvek postoje neke dobre stvari koje se dešavaju, koje nam vraćaju veru u život, u ljude, koji nam podižu energiju i čine da stvari u životu budu bolje. Pre nekoliko meseci osnovana je jedna crowdfunding platforma koja se zove Dobri Dabar. To mi je odmah nekako zapalo za oko, valjda ćemo saznati i zašto se tako zove. A moji gosti danas su osnivač platforme Dušan Vulović. Zdravo i dobrodošao. Zdravo, zdravo. I Stanko Rajić, predsjednik udruženja pčelara Beograda. Kakve veze imate vas dvojica, čućemo danas. Dobra priča je u svakom slučaju. Dobrodošli i hajde nam kaži šta je Dobri Dabar i kako je nastao. Mi se kao organizacija i kao neki pojedinci i negde moje lično interesovanje je kreće od tog od fenomena podrške grupe. I ako kažemo da je crowdfunding grupno finansiranje, to znači da mali broj pojedinačnih priloga zapravo može da doprinese tebi ili Stanku da neku svoju ideju realizuje koja je za dobrobit društva. I mi smo se dosta dugo trudili u prethodnim godinu i po dana, možda i više. U Srbiji ovakva slična platforma postoji kao Donaci.rs koja je isključivo neprofitna i filantropska zapravo u svom nekom sistemu, da nađemo način kako da omogućimo pojedincima da ovo neko znanje o crowdfundingu, o grupnom finansiranju zapravo damo na raspolaganje širokoj javnosti, da svako ko želi može da organizuje neko svoje društvo i da kaže ok, ovo je moj projekat, za taj projekat mi treba tvoja podrška i da u nekom ograničenom vremenskom roku tu stvar izbaci na crowdfunding platformu, prikupi sredstva i krene u realizaciju projekta. I tu smo našli dobrog saradnika, Nemačko-srpsku inicijativu za održivi rast i zapošljavanje, koja ovde podržava promociju crowdfundinga već nekih od 2017. godine. I ovo mu dođe nekako kao rezultat tih nekih napora da se tu uspostavi. Crowdfunding nije nov za nas, ali nekako nije, čini mi se, zastupljen koliko jeste u nekim drugim delovima sveta. Nije. Desilo se da je ta ekspanzija crowdfundinga jako je postao popularan 2016. 17. 18. kada je našim ljudima, građanima Srbije, bilo dozvoljeno da izađu na međunarodne platforme direktno, kao što je Indiegogo, Kickstarter, Ulule, Francuski itd. Onda se dogodilo da su oni prešli na Stripe sistem plaćanja koji je dosta kompleksniji, a zapravo jednostavniji za upotrebu, koji mi u našem sistemu nemamo. Nemaju ga ni sve zemlje Evropske unije. Slovenija je tek, mislim, od prošle godine ušla u Stripe sistem. Čeka se do kraja ove godine ili početkom sledeće da uđe Hrvatska. Kad ćemo mi stići, ne zna se, ali to je jedan sistem plaćanja kojim je našim ljudima onemogućeno da svoje projekte postave na inostranoj platformi, pa je tako i popularnost malo opala, a ljudi sa dobrom idejom se zapravo obeshrabrili da urade tako nešto. Ili onda morate naći nekog inostranstva koji ima državljanstvo zemlje koja može... Jako komplikovano, da. A kako ste se vi snašli, Stanko, u svemu ovome i kakva je vaša priča sa Dobrim Dabrom? Pa, kao što ste sami rekli, ja sam predsednik Beogradskog udruženja pčelara. Beograd je specifičan grad što se tiče pčelarstva i mi smo još pre 5 godina pokrenuli tu inicijativu urbanog pčelarstva. To je novo kod nas, nije novo u svetu. Pariz, London, Beč, svi ti veliki gradovi se bave urbanim pčelarstvom i mi smo, kažem, pre 5 godina krenuli sa time. Dosta to ide sporo, ali smo usmerili pažnju šire javnosti na ono što mi radimo. Jer kad spomenemo urbano pčelarstvo, imamo već na par lokacija u Beogradu na nekim institucijama, zgradama postavljene mini pčelinjake.
kada pričamo o tome, mi ne pričamo samo o pčelarstvu. Ogromna je razlika između pčelarenja u tako jednom velikom gradu za razliku od ruralnog pčelarenja. Ali ogromna većina ljudi i ne znaju da je gradska sredina daleko humanija od ruralne sredine. Ovdje nema prekomerne hemizacije, nema upotrebe pesticida i određenih drugih hemijskih sredstava koje štete ne samo pčeli medonosnoj, nego i drugim pčelama kao polinatorima. U Beogradu, i to je nešto što većina ljudi ne zna, ima preko 250 vrsta pčela. Znači, jedna je vrsta medonosna pčela. Mi kroz ovo bavljanje pčelarstvom pokušavamo da se obratimo široj javnosti. Radimo sa decom, edukujemo decu, idemo u vrtiće i pravimo određene radionice sa njima, kao što smo oko Srpske nove godine imali u Ada Molu prilikom premijere jednog crtanog filma. I odlazimo u škole, obraćamo se i građanstvu, ne samo pčelarima, nego i onim ljudima koji bi trebali da koriste naše proizvode. Pokušavamo, ja sam u kontaktu sa Slovenačkom pčelarskom akademijom i sa njima da proširimo tu priču. Naši pčelari kada i ljudi kada spomenete pčelarstvo, med. To je toliko kompleksno zanimanje koje je od meda preko svih pčelinjih proizvoda, polena, propolisa, perge, mleča, pčelinjeg otrova, preko apiterapije do apiturizma koji je izuzetno razvijen u Sloveniji, koji mi hoćemo i pokušamo da implementiramo za ovdje. Napravili smo jedan pokret Beogradska pčela gde je uključen Gaja pokret, Supernatural festival, Mad Med i Beogradsko udruženje pčelara. I pokušavamo na potezu Žito Mlina, to je na Dorćolu, tamo smo i locirali jedan mini pčelinjak, pokušavamo da tamo napravimo jedan mali api centar, odnosno centar za edukaciju o dobrobiti pčela i pčelarstva. Svi znaju da je pčela najvažnije biće na svetu, ali bojim se da jako malo ljudi radi na dobrobiti pčela. Svi smo sigurno primetili da nam pčele dolaze zaista zadnjih godina u gradove više nego ranije iz razloga koje ste pomenuli malo pre, a moramo da ih čuvamo jer su najvažnije na svetu. Ako nema njih, neće biti i nas, i to urbano pčelarstvo zaista jeste jedna fantastična ideja. Pretpostavljam da ste se tu prepoznali negde. Da, ja propustih malo pre da kažem kako otkud dobri dabar u svemu tome i to, a ispostavilo se da smo u kreativnom procesu, kako bismo nazvali platformu, zapravo došli do termina dabar koji je bio u Srbiji istrebljen više od 100 godina. Onda smo dobili, recimo pre 4-5 godina, na poklon od Bavarske 32 para dabrova koji su se sada razmnožili vrlo prilično i udobno nazad u Srbiji kao što su bili pre 100 godina, pre nego što su istrebljeni zbog krzna i masti. Ali poznato je da dabar čuvar ekosistema i da u staništima ne samo da su čistija, već su i prijatnija za kompletan ekosistem, počeši od biljaka, iako oni mogu budu posmatrani kao oni koji skidaju drveće zapravo da bi pravili brane. To je sve u funkciji prirode i oporavka prirode i tako dalje. Tako smo se mi odlučili da će nam se platforma zvati Dobri dabar, a iz jednog razloga i iz drugog razloga, jer taj ekosistem ekonomski ne može da funkcioniše bez malih inicijativa. Ukoliko ova jedna inicijativa ili dve inicijative koje su sad na platformi ili još nekoliko, to bih možda rekao kasnije ako budemo imali vremena, nemaju mogućnost da finansiraju sebe kroz standardne oblike finansiranja, kao što je bankarski kredit, na primjer, što je ovdje u 98% slučajeva, osim ako nemate kuću, prodate auto, njivu, da biste finansirali neki svoj projekat, onda je ovo jedan dobar način alternativnog finansiranja neke priče. Mi smo došli u tom i na platformi imamo jedan upitnik kapaciteta za pokretanje kampanje. Beogradska pčela, odnosno taj dorćolski med je već pilot projekat prošlog leta nastao. I to je jedna fantastična stvar. Oni su prosto javili, popunili upitnik i ima određeni broj. Već su jednu akciju prošlog leta napravili dole na Dorćolu i sad postoji jedna potreba da prikupe određeni broj sastava, konkretno se tiče nekih 600.000 dinara koji im je potreban da bi
uspostavili, može Stanko kaže to nešto kasnije, ali hoću kažem, to je sada treća kampanja koja se pojavljuje na platformi. I druga stvar koju bih napomenuo, čak i taj Dobri Dabar, zapravo smo želi da jeste kao platforma, smo otvoreni za sve i može i ovde sada ima preko 30 prijavljenih projekata za kampanju, od robotike preko proizvodnje hrane, medova do nekih uređenja lokalnih parkova za finansiranje, ali prevashodno da podstaknemo, inspirišemo neke zelene inicijative, neke inicijative održivosti da iskoriste svoju zajednicu, da prikupe sredstva koje su potrebna i da realizuju tu svoju dobru ideju. Da, dobro. I na kraju, evo da pokušamo ukratko samo nekome ko je zainteresovan da uđe u crowdfunding, kao što ste vi to radili. Kako se to radi? Ode se na platformu i popuni se taj upis. Popuni se obrazac, jeste. Dušan verovatno zna detaljnije. Mogu ja sada da kažem, da. Vrlo je jednostavan proces oko toga. Sa jedne strane postoji upitnik, sa druge strane ima dosta onih koji su već pripremljeni za to. Odete, upišete prosto opis kampanje, imate neki video koji ste napravili. I sada trenutno na platformi postoje dva sjajna projekta za koje pozivam i tvoje gledaoce ako žele da ih podrže, zato što je u pitanju knjiga Duh šume jednog mladog bračnog para iz Beograda koji živi već 6 godina u divljini sa svojom organizacijom Zelenacije. Imaju i ćerkicu koja se rodila tamo. To je jedna fantastična priča. I još jedna fenomenalna priča, to je inicijativa mladih iz jednog sela u okolini Valjeva koji žele da svoj lokalni jezero koje je očišćeno sada za lovce, za mlade, jednostavno žele postave 3 klupe, jedan prostor za kotlić i kante za đubre, za što im je potrebno 100.000 dinara samo da bi to uradili. I to je u principu to. Sam proces je vrlo jednostavan, na platformi je sve vrlo detaljno objašnjeno. Ima sekcija jedna kako radi, pa ako te ne mrazi možda sedneš pa da ovako u skafu i čitaš sve to. Hvala vam što mislite o kvalitetu našeg života i što pokušavate da ga unapredite kroz ove inicijative. Znači, nije tu samo biznis u pitanju su plemenite ideje i zvezde vodilje. Čuvajte nam pčele, Stanko, i nastavite i dalje da animirate ljude da učine isto. Strašno je važno. Jedna akcija koja je upravo u toku, odnosno bit će krajem marta, pokrenula je Savez pčelara Slovenije, da svako od nas posadi po jednu medonosnu biljku na prozoru, na terasi. Vi koji nemate dvorišta i njive, možete na terasi posaditi neko medonosno bilje. Ja bih dodao, stavite i neku posudicu sa par kamenčića sa vodom, jer pčeli, kao i svakom drugom živom biću, je pored nektara potrebna i voda. Ili ukoliko podrže kampanju Beogradske pčele na platformi, za određeni iznos sredstava dobit će određenu nagradu koja je stvarno sjajna i u ovom pracu. I hvala tebi što si nas pozvala i što nas podržavaš. Hvala vama. Nama trebaju dobri ljudi, dobre inicijative. Srećom ima ih, ali treba da ih slušamo što pričaju, da pratimo što rade. Podsećam vas, posetite platformu Dobri Dabar. Tu ćete moći... Molim? .com. Tu ćete moći da saznate sve do u detalje i uključite se u ovaj život. Ko će ako ne mi sami, je li tako? Jeste. Inače, mi smo potpuno neprofitni što se toga tiče, tako da nema nikakvih tu sada koji izađe na platformu. Sve je, ceo iznos ide onome koji se prikupi u paketu. Hvala vam što radite plemenite stvari i hvala vam što ste bili moji gosti. Vidimo se uskoro ponovo. Sigurna sam, bit će još dobrih ideja i inicijativa. Hvala na društvu i ove nedelje. Vidimo se ponovo sledeće. Čuvajte se i uživajte u lepim stvarima kojih ipak ima u životu. Thank you.